Ja verujem da ćemo biti zemlja broj 1 u Evropi po stopi rasta u 3 godine kumulativno. Znate, nije to jedna godina pa slučajnost ako ste prethodne dve bile loši. Već 3 godine kumulativno računati, ja verujem da ćemo biti zemlja sa najvišom stopom rasta. I ja mislim da je to strašno važno za nas. Hoću da obradujem poljoprivrednike. Idemo sa otkupom 150.000 tona kukuruza jer nemamo dovoljno kukuruza u rezervama. Odmah otkupljamo po berzanskim cenama 150.000 tona. To će nas koštati između 55 i 60 miliona evra, dakle ogroman novac, da popunimo mi sve svoje rezerve, da budemo sigurni ljudi, da ne brinu. Svakog dana mi povećavamo rezerve, punimo dizel za vojsku, svih novih 21.000 tona, još 54.000 tona imamo slobodnog prostora, sve ćemo da napunimo dizelom, imamo 136.000 tona, ja mislim, pri NIS-u i njihovim skladištima, dakle, jer plašim se za dizel, manje brinem za sve druge derivate, brinem se za dizel, dakle, sve se staramo, vi vidite mi polako i da obradujem ljude posljednjih 20 dana, 21 dan, ni kilovat struje nismo uvezli, čuvamo pare, imamo sad skoro 2 milijarde i 800 na računu, a još nam nisu legle pare iz Emirata, dakle. Pričamo o evro. Sve vreme nam je kurs dinara prema evru stabilan. Jel onda razumete što... Samo sekundu. Molim vas, izvinite. Neću da vam pokazujem u devizama. Imamo sve rekorde smo borili. 23 milijarde imamo devizne rezerve. Plus 38,5 tona zlata i stalno rastu. Hoću da narod zna, u ovom trenutku na računu Republike Srbije, na računu Republike Srbije imamo 562 milijarde dinara. Dakle, u svim valutama. 5 milijardi evra. Dakle, mi kada bismo doveli do toga da imamo milijardu evra, naš javni dug bi bio na nivou 40%, sad je 51,4%. Ovde želim da pohvalim i Jorgovanku Tabaković i vladu Srbije, dakle Janu i Sinišu i sve njih. Samo da čujete, neto devizne rezerve zemlje, to su neto devizne razlike između neto deviznih rezervi i bruto deviznih rezervi, a razlika u onim obaveznim rezervama koje komercijalne banke ostavljaju kod Narodne banke. Zato je najbolje računati neto devizne rezerve, a ne bruto. Bruto su velike, one su skoro 17 milijardi. Dakle, već neto devizne rezerve, ono čime možemo da raspolažemo. Devizne rezerve su danas 14,25 milijardi evra. Povećane su u odnosu na 2012. godinu za 115%. Tad su bile 6,6, sad su 14,25. I ove lažovi po društvenim mrežama. U ovom trenutku Republika Srbija na svom računu ima 546 milijardi dinara. Verovali li ne, 5 milijardi evra imamo na računu. Mi danas imamo na računu 473 milijarde dinara. Dakle, 4 milijarde evra. Nikada više novca na računu i to je moja poruka građanima Srbije. Ako pogledate Izabelu hroniku, ako pogledate semafor, a semafor ne laže. Broj vrtića u Beogradu iz 2013. sa 276 na 731. Da. Samo da to imate u vidu. Pogledajte sada. Mi smo, sad skačemo sa teme na temu, ali pretpostavljam da to vaše gledalce i građane interesuje. Ajde da pogledamo rezultat prvih 6 meseci. Rezultat budžeta. E to. Prvih 6 meseci mi smo planirali minus u kasi od nekih 95 milijardi dinara. Minus. Mi ostvarimo plus, verovali ili ne, od nekih 15 milijardi. Minus 95 i plus 15, ukupno nekih 110 milijardi dinara, dakle milijarda evra, bolji rezultat od očekivanog.
PDV nam je veći, porez na dodatu vrednost, porez na dohodak građana, porez na dobit preduzeća, svi su ti indikatori veći. A odakle te pare? Da vas pitam, šta je najveći građevina, šta je najveći motor razvoja, industrija? Ali da li ćemo napraviti nešto najbolje u Evropi? Ja vam sad kažem, napravit ćemo nešto što će biti u prva dva sajamska prostora u Evropi. Na ponos svim građanima Srbije, i tada će biti i stadion završen tamo nacionalni, koji će biti lepotica, mnogo lepši od Allianz Arena recimo u Minhenu i mnogo lepši od Olimpika u Rimu ili San Siro, Meace, kako god da ga zovete u Milanu, mada je on već za... Pitao sam vas to zato što verujem da je veliki broj građana Srbije dalje ne shvata značaj te izložbe. Pa dobro, zašto bi ljudi to videli, su ljudi po tome koji se čestita od Makrona, Sančeza do Blinkena. Gradonačelnik Malage je podneo ostavku zbog toga. I to je velika stvar za našu zemlju, zaista velika stvar za našu zemlju. Mi ćemo imati dodatnih 2,6 miliona turista samo zbog Expo. Samo zbog Expo. Onda izračunajte, neka tih 2,6 miliona potroši samo po 300 evra. Gde ćemo ih smestiti s obzirom da ovi koji drže hotele i stanovi po Beogradu kažu da i sada se suočavaju sa problemima, jer ima veliki broj ljudi koji dolaze. Morat ćemo da izgradimo još preko 100, 120, možda i 130 hotela. A da ne pričamo svemu drugom. 120? Novih. Potpuno novih. Tako da... Ljudi možda da razumiju razmere, možda da razumiju, pa sada imate toliko, malo više. Tako da to su ogromne razmere. Dakle, hoću samo da vam kažem da je stanje što se tiče novca dobro. Rezerve zlata su nam najveće u istoriji, na 38,5 miliona tona. Sve to dobro ide. Ubrzano se približavamo evropskom životnom standardu. Ubrzano, jer smo uspeli da rešimo probleme. Znate li da u Americi svakih 10 sekundi kada taj posao obavljaju gine, svakih 10 sekundi ponavljam, gine jedan od perača prozora. Svakih 10 sekundi. Trudio sam se da razumem šta je želeo da kaže, nisam uspeo. Ne mogu da dokučim te duboke misli i značenje tih fascinantnih reči, da budem iskren. Imate mašineriju Đilasa, Miškovića i Šolaka. Strahovitu mašineriju. Oni su ljudi koji imaju oko između 20 i 30 milijardi evra. Ja sam to da pobedim ne mogu. Znate li koliko je tvitova bilo? Znate li koliko objava na društvenim mrežama tim povodom? Znate li? Preko 200 miliona. Preko 200 miliona. Koga briga za sve te laži i za sve drugo? Hoću da narod zna. U ovom trenutku na računu Republike Srbije, na računu Republike Srbije imamo 562 milijarde dinara. Dakle, u svim valutama. 5 milijardi evra. Dakle, mi kada bismo doveli do toga da imamo milijardu evra, naš javni dug bi bio na nivou 40%, sad je 51,4%. Neto devizne rezerve zemlje. To su neto devizne razlike između neto deviznih rezervi i bruto deviznih rezervi, je razlika u onim obaveznim rezervama koje komercijalne banke ostavljaju kod Narodne banke. Zato je najbolje računati neto devizne rezerve, a ne bruto. Bruto su velike, one su skoro 17 milijardi. Dakle, već neto devizne rezerve, ono čime možemo da raspolažemo. Devizne rezerve su danas 14,25 milijardi evra. Povećane su u odnosu na 2012. godinu za 115%. Tad su bile 6,6, sad su 14,24. Pričamo o evro. Sve vreme nam je kurs dinara prema evru stabilan. Jel onda razumete što... Samo sekundu. Molim vas, izvinite. Neću da vam pokazujem, u devizama imamo... Sve rekorde smo borili. 23 milijarde imamo devizne rezerve. Plus 38,5 tona zlata i stalno rastu.